Bojane, čestitam. Potpuno zaslužena pobjeda. Videli smo tu još neke detalje koji možda nemaju veze sa fudbalom. 104 minuta je igran ovaj derbi. Potpuno se zasluženo osvojili bodove. Hvala na čestitkama, čestitovim svojim igračima. Malo je reći čestitam. Svaka čas za sve što su danas prikazali. Nama je došla favorizovana ekipa Timoka, koja je imala ambicije i sigurno još ima da uđe u veći rang. Mi smo danas pokazali da smo bili bolja ekipa, da smo strpljivo čekali tu šansu, igrali borbeno, anulirali smo im svaki i pokušaj da dođu gola i sasvim zasluženo smo pobedili. Treba reći da... toj minutaži koja je bila, ne želim, znate da nikad nisam komentarisao. Da, sigurno, to sam ja rekao. Ako Timok želi da bude prvi, onda makar u ovakvom derbiju mora da napravi bar jednu šansu. Vi ste imali 4-5 povoljnih prilika. Timok igrao slabo i ovo nije, po mojoj oceni, ekipa koja zaslužuje da bude u vrhu tabela. Neću da se bavim tom analizom, ali rekao bih da smo mi danas stvarno i pored kadrovskih problema vidjeti sami 4-5 igrača koji nisu, a starteri su bili pre svih Velevi i Nemanja. Stvarno smo ih nadigrali i apsolutno ne ulazimo u analizu da li je ekipa Timoka za veći rang. To je moja ocena, ali vi ne morate komentarisati. Svakako moraju biti mnogo bolji, to je svakako. Još jednom čestitam.